Dobri dana, gospodine Nikoliću. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija bit će domaćin jednog jako značajnog naučnog skupa, gde će se govoriti o otpadnim vodama, o čvrstom otpadu i opasnim otpadima, a opet sve u cilju očuvanja životne sredine i vode kao resursa koji je neophodan za život čoveka. Evo prilike da najavimo ovaj naučni skup. Tako je, Pirot. Nadam se ima tu čast da bude domaćin jedne ovakve konferencije, stručne, gde će biti dosta radova na ovu temu i to iz cele Srbije, znači ima dosta prijavljenih radova, gde će biti dosta izlagača i proizvodjača materijala i opšte tehnologije za preradu vode, znači verovatno najveći skup te vrste u 2017. godini u Srbiji. Kažem, Pirot i na neki način Vodovod gdje su domaćini ovako skupa, što jeste nama čast, ovo će trajati od 5. do 7. aprila, znači bit će dosta radova i ja se nadam da će ovo doprineti makar malo edukaciji svih onih koji budu ovde prisutni. A bit će prisutno preko 200 osoba iz svih vodovoda ili organizacija iz Srbije. Očekujemo naravno i goste iz Slovenije, Hrvatske, bit će tu izlagači iz Nemačke, znači jedan ozbiljan skup, kažem, na ovu temu i nadam se da ćemo biti dobri domaćini. A sve ovo se radi, znači, pod pokroviteljstvom Privredne komore Srbije, Udruženje vodovoda, Udruženja za tehnologiju vode i, naravno, domaćini grad Pirot i javno preduzeće Vodovod i kanalizacija Pirot. A opet u krajnjoj liniji, kao što sam rekao, dakle, da se sve ove radnje koje se preduzimaju, da bi se sačuvala životna sredina i konkretno voda kao resurs koji je neophodan za opstanak čovečanstva. Upravo tako. Znači, Srbija, nažalost, ima jako, jako mnogo problema sa prečišćavanjem otpadnih voda. Na prste mogu da se izbroje oni gradovi koji prečišćavaju vodu i to verovatno nekim tehnologijama koje su davno, davno prevaziđene. Kao što znate, mi već imamo jedno mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u selu Krupac. Ove godine ćemo to verovatno isto imati u selu Izvor. Potpisali smo predugovor za jedno veliko gradsko postrojenje vredno 10 miliona evra sa Nemačkom razvojnom bankom. Pored toga, Pirot ima i regionalnu deponiju. Mnogi u Srbiji imaju problema sa skladištenjem otpada, znači imamo regionalnu deponiju. I kada sve ovo uradimo, a naravno se hoćemo to u nekom razumnom roku, Pirot će biti zeleni grad, odnosno ispunit će i sve neke evropske norme kada su u pitanju otpadne vode, ali i odlaganje otpada. Da ne govorimo o budućnosti, mi ćemo naravno moći da čujemo ljude od struke koji budu govorili na ovoj konferenciji, ali verovatno da će u tom pravcu se pravi jedna strategija očuvanja životne sredine i svega onoga što je neophodno da se predupredi zagađenje naše okoline i ne samo mislim u Pirotu, nego uopšte u Srbiji, da će o tome biti reči na ovom naučnom skupu. Upravo tako, znači ovde ćemo imati izlaganje i određenih i tehnologija i rešavanja tih nekih stručnih problema. Činjenica je, kažem opet, da bez para nema ništa. Sva su predviđenja da je potrebno preko 100 milijardi evra Srbiji u narednih, ne znam, 20-30 godina da bi ovaj problem rešio. Znači, bez investicija, bez ulaganja, ne možemo da rešimo te probleme koje imamo, ne možemo da se uklopimo u te neke evropske standarde, a na kraju krajeva i da nisu evropski standardi, to bi trebalo da budu naši standardi, želja da sačuvamo vodu, želja da sačuvamo našu sredinu i da budemo potpuno ekološka uređena sredina. Zato kažem, veoma je značajna ova konferencija koja će se ovde odvijati i ja se naravno kažem da ćemo mi na neki način kao domaćini dati taj jedan mali doprinos da, eto, i Srbija krene napred kada su u pitanju, kada je u pitanju ova tema. Kažem, već sam pomenuo da su sredstva ograničavajući faktor. Mi smo se potrudili ovde, kažem, u Pirotu da apliciramo prema evropskim fondovima, jer obično sva ta priča kada su evropski fondovi u pitanju traje nekoliko godina, a posle toga morate probleme da rešavate sami. Upravo zato mi je drago, kažem, da mi već imamo nešto što se zove predugovor oko velikog postrojenja. Ova manja seoska postrojenja ćemo rešavati iz sopstvenih sredstava i na taj način pokušat ćemo da zaštitimo ono što čini mi se Pirot ima, to je kvalitetna voda. Da li može, recimo, da ova konferencija malo pogura stvar oko konačnog početka izgradnje velikog prečistača otpadnih voda? Kada je Pirot u pitanju, ne. Znači, apsolutno to nije vezano. Ovo je jedna stručna manifestacija gde će ljudi koji se bave ovim poslom i, kažem, iz struke,
razmeniti mišljenja, iskustva za one koji su mlađi, a ima dosta mladih inženjera po vodovodima, bit će prilika da nešto nauče, ali kažem, to je valjda početak svega. Ako ste svesni problema, ako na ovakvim konferencijama možete da naučite i saznate kako da se problem reši, to je već veliki korak naprijed. Kažem, za pirotsko postrojenje nema nekog posebnog značaja, ali eto, kao neko ko se poprilično do sada potrudio da rešava te probleme, mi ćemo biti ovde domaćini, pa nam je zato, kažem, i drago da neko ko je perjanica, neko ko će napred u rešavanju ovih problema, eto, Pirot je taj grad, želja da budemo čista ekološka sredina i želja da među prvima rešimo te probleme koje, kažem, postoje u Srbiji. Iskreno rečeno, za sada postoji nekoliko gradova koji su ispred nas, pre svega govorim za Vranje, Kruševac i Leskovac, oni su ovaj program ušli nešto ranije, ali, kažem, sledi još nekih 7 opština gradova koji su ušli u ovaj program i koji će taj problem, kažem, naravno se rešiti, što bezbolnije pre svega finansijski i ekonomski, jer su velike pare u pitanju kada su ovakve investicije opet u pitanju. I samo da kažem na kraju, gde se održava konferencija? Konferencija će se održati u hotelu Analux. Već još pre 10 dana sva mesta i sve sobe, koliko je meni poznato, su rezervisane i zauzete, tako da je vjerojatno će biti dobar odziv na ovoj konferenciji. I evo kažem, neka sekundarna dobit za ovaj grad, sva hotelska mesta, ne samo u hotelu Analux, nego i u okolini su zauzeta. Znači, rekao sam već, ovde će biti, pored cele Srbije, bit će, evo, rekli su mi, recimo, u jednom od hotela će biti gosti iz Prijedora, iz Republike Srpske. Tako da eto, neka korist će biti i to što će biti rezervisane sobe, što će ti ljudi biti u gradu, što će se potrošiti neki novac, što ćemo na kraju krajeva napraviti jednu lepu priču o Pirotu, nadam se da eto, tu neki, i taj marketinški deo na kraju krajeva.